Tutte con i docce. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Aleksandra. Ja sam Marija. Drago mi je. Drago mi je. One su angažovane na radu centru, psiholog, pedagog i socijalni radnik. Čipo, kako ste? Dobro. Jel uživate? Da. Lepi dan danas? Da, da. Jeste. A šta to igrate? Neku igru? Da, da ti češ. Dobro. Nećemo da vas smetamo, uživajte. Lepo. Ali jako nam je bitno ovo saradio sa centrom i zapovedi osrće porodici, jer prosto sve osobe sa invaliditetom imaju potrebu za ovakvom podrškom.